Plodovi ubirani od početka sezone pa do danas završili su u teglama, koje su domaćice pripremale sa puno ljubavi. Slatko sokovi, džemovi, rakije, likeri, a zaštitni znak svake kuće u Podgorini je šljivani kolač. Ovo je taj čuveni šljivani kolač. Jeste. Kako se to pravi? To se iscepaju šljive presne i stave se da kuvaju dobro i kad se skuva dobro, stavi se na te papir i suši se na suncu. Znači, to se dobro skuva i razvije se, možda dodaš i orase i može i bez orasa. Šta je sad tu važno? Je li da se dugo skuva? Mora da se dugo skuva, da se dobro skuva. Da se dobro skuva kad povučeš varjačom kroz šerpu, da ostane putić. I skoro sve što se donese, ovde se proda. Domaćice kad dođu iz grada, jel one kupuju ili prave same? Pa neke kupe, neke ko će da pravi. Od juče mi jedna žena kupila gajbicu, čačanke, šljive za džem, za amore, slatko hoće, da kuva slatko. Kako ko hoće, ljudi. A kakve su cene? Dajte mi malo cene. 500 dnara slatko, 400 džem. Rakija ova obična je 500 dnara. Prodala sam juče nešto i nje. Ove su malo skuplje, te flaše što sam naručivala. Te rakije, da, tako? Da, malo skuplje zato što sam naručivala te flaše kod Marine. A u ovim običnim je 500 dnara. Odlično. Trudimo se, znači. Odlično, odlično. Zadovoljna sam. Zadovoljni ste, jel da? Da, trudite se i uspevate u tome. Najteže je, kažu domaćice, napraviti džem od šipka, ali ni toga nije manjkalo. Šipurak, ovo je prošlogodišnji, je li tako? Jeste, nije stigao ovogodišnji. Nije. Je li ovo najteže napraviti? Meni se čini da je to najteže. Jeste, ima dosta posla oko džema od šipka, ali kažu da je i najlepši. Za palačinke, najlepši džem. Nema greške. Kako se ovo pravi? Jeste vi nešto naučili da pravite od majke, ja sam, od bake? Da, ja sam ubirala plodove, zatim smo ih kuvali, pasirali i onda smo taj sok kuvali i to je ceo postupak. Sa šećerom, naravno. Podgorina je poznata po izvozu suvih šljiva i po tome drži primat u Srbiji. Međutim, ove godine konkurencija su im šljive sušene na suncu. Znači, pripremamo je, samo cepamo i postavljamo na lese i sušimo 2,5 dana. Treći dan skidamo je. Znači, sušenje bez loženja, bez trošenja drva, bez trošenja nafte. Sve ono što je priroda dala. U plasteniku je 60 i preko 60 stepeni temperatura. Znate, kad izađete iz plastenika napolje na 40, pa vam je zima. Znači, to se suši u plasteniku 3 dana i skida se. Recepte su, kažu, uglavnom nasledile od starijih, ali vole da podele i sa drugima. Dajte mi jedan recept. Ja znam da domaćice ne vole baš da otkrivaju kako to prave, ali recimo ja bih ovu lovačku salatu da mi kažete, mislim, neću da pravim, ali čisto da znam. Može, reći ću vam. Kako ide? 3 kg paprike i 3 kg paradajza, isecka se na kockice. Prvo se prži 25 minuta samo paradajz i onda se dodaje paprika, isto 3 kg iseckane na kockice. Meša se normalno, tu idu začini, 250 g ulja, 300 g sirćeta, 200 g šećera, 100 g soli, normalno bez konzervansa, znači sve prirodno. To se sve dobro izmeša, stavite krpu mokru, pa suvu, to prenoći, ujutru tegle. Problem im je bio plasman, ali zahvaljujući sajmovima prodaju i po nekoliko hiljada tegli. Nedostaju im preradni kapaciteti za više, pa to može biti odlično investiran novac za lokalne samouprave.